večeras. Ovo, vi žanjete na vašoj površini i mi usluge. Hoćete da siđete malo? Hoćete malo usluge, ovo mi je familija. Sad treba, očekujem još jednog rođaka. I imam svoje. Reste mi kako krenulo, je li dobro? Pa da, kaže, ja sam sad drugi dan. Juče sam malo radio i dobro ide, a koliko pusta nemam pojma i ne okreće se. A recite mi, vi ste odavde iz ovog kraja? Da, da, iz ovog sela. To je atar koji... To je Pirotski atar, a atar Poljska Ržana. Poljska Ržana. Da. Jer imate sve ono što je potrebno, videli ste da je bilo nekih incidenata tamo kod Ćuprije? Ne, ne, ne znam o čemu se radi. Molio se kombajn, pa onda je izgorelo krvna ženica. Ova zaštita? Imam. Imam zaštitu i ja sam pre 3 godine, 4 palio 2 puta ovaj kombajn, ali sam odmah regulisiran 2 aparata. Vi radite svoje i radite, dajte usluge? Malo usluge, obrađujem negde oko 10 hektara. Recite mi, cena koja je? Čovjek da naplatio od 12 do 15, ja naplatio po 12.000. 12.000 sa vezivanjem? Bez. A jednom rođaku ću da radim jeftinje, sigurno. Kako je žito? Ne znam, i ne okređem se, jer pazim sve dole. Delovi skupim, polako se ide. Kvalitet žita ne znate kako? Ne znam. Samo znam, juče smo krenuli da radimo negde oko 1, da je vlaga bila prisutna. Bilo je vlažno? Da, bilo je vlažno. Imate dogovoreno da radite i drugima? Koliko planirate da s ovim uradite tokom ove žetve? Ja sam zadovoljan ako uradim jedno 15 hektara do 20, ništa više. Svoje rekoste imate koliko? Imam, moje negde oko 3, imam pod dječjem i žito negde oko 3,5 hektara do 4 i ova sijem oko 2 hektara. Znači, ukupno moje oko 5 hektara. Naši poljoprivrednici žito ne predaju, koriste za svoje? Ne. Tako? I vi ćete to isto? Pa ja prvi put imam dosta stoki, ja sam po zanimaju ekonomista, ostao sam bez posla, već 10 godina ne radim. Pre 2 godine sam izgubio prst i to mi je berač otkinuo, tako da moram da radim. Reci mi ovaj kombajn. Dobar je. Jednostavno radim za sebe, ne ganjam ga puno i to je. Zadovoljan sam. Da li može jedan poljoprivrednik da priušti sebi da kupi kombajn? Ne, nema šanse. Odavde, s našeg podneblja, ovamo, Pirotsko, nema šanse. A nov, polovan, da. Evo ovako, za... Koliko košta ovaj ovde? Ovaj ovde košta 4 do 5 hiljada evra. Si isplatio on, za koliko vremena možete da ga isplatite? Da vam kažem, svaka mašina kod nas, ja sam kupovao te mašine dosta i prodavao sam, ali 3 godine su potrebne da se vrati pare. Koliko? Troškovi su veliki i delovi skupi. Ja sam kupio 300 litara nafte. Uložio sam negde oko 300 evra za delove. I sad, kako da se vratim? Ja jednom rođaku sad treba da radim možda 10 hektara, 12, traži da se cena reguliše. Prošle godine sam radio isto, ne može da se naplati i kako dalje. Biće, rekli su ovi 90 kombajna, jer ima sad tu konkurencije ko će da radi? Tako da ne, u našem mataru ima 5 kombaja, a neka ima da je zasejano žito negde oko 60 hektara. Da? E sad, svaku uštine po 7, 8 ili 10, neki koji su aktivniji više urade. Ja nisam aktivan toliko, ja izlazim... Koliko može maksimalno se zaradi od kombajniranja? Pa da vam kažem, ovi koji su aktivni, zavisno od površine, zavisno od troškovi, da li ima... Dobro, ali za jedno leto, ako neko baš mnogo radi... Otiće sa strane, vi ste ovde naš. Kako da ne, sad će da dođu ovi Leskovčani i to za
tri dana, četiri, sve se progutno. Sve se progutno. Doći će sigurno i od 100 kombajn. U naš ratar, u naš kraj. Sigurno i od 100 kombajn. I koliko leskovčenka dođe može da se radi? Oni imaju drugu taktiku. U našem selu, recimo, upecaju dva, tri koji imaju po 5-6 hektara. I on ide od domaćina, odradi ti, recimo, dvoje po 5-10 hektara uštine i ide u drugo selo. I to je to. Jel ga zovu ili on ima poznate ljude? Poznate ljude. Poznate ljude. Oni su već se pripremili i dogovorili. Da, to rade godinama. I mi znamo da mi, ako su naši meštani, mi njima ne radimo, ne pozivaju nas. Da se ljutite vi zbog toga što vam leskovčani uzimaju lepo? Nemam zašto da se ja ljutim, jer vidim da od ovog posla nema posla. Nema faktički, nema leba. Sad, meni je bolje da očuvam dva vika i da prodam. Slobodan sam, nemam te situacije. 10 dana mi treba da ga pripremim. Treba majstore da platim. Svako ko dojde od majstora, ja ne mogu sad jednom rukom da radim. Ko dođe? On, evo recimo, pre 7, 8 ili 10 godine menio sam osovinu, onu najveću, tobnu osovinu, ona košta 100 evra, meni uzao 140 evra za ruku. Ajde. Sad mi kaže, svako te kida, kako da obstane? Recite mi, ako ovako ide dinamikom, kada očekujete žetva ovde bude u kotlini završena? Pa evo da vam kažem da ima tu domaćina koji hoće da rade za u sledeći 3 dane gotovo, jer vidite, vidite da je sve pod kukuruz, popnite se na kombaj da vidite. A 70% je pod kukuruzom, znači dođite kad je berba kukuruza pa da vidite. Sve manje se seje pšenica, ovde kod nas. Pa sledeće godine bit će to pod pšenicom, više će da bude, trebalo, ne znam. To se menja svake godine. Menja se svake godine, da meni preostaje. Meni preostaje da uzmem u zakup zemlju, bolje mi je da uradim. Još 3-4 hektara, 5, šta ja znam da ja to odradim i jednostavno da radim za sebe. Gde se sad radi, u kojim atarima, kojih sela, Poljska, Zana, mi smo ovde? Ja. Ne, uopšte, gde se radi? Pa radi se svuda. Svuda se radi? Svuda se radi. Cela Kotlina, jedino, mi sarađujemo svi. Znači, 99% kombajnera mi se znamo. Dolaze kod mene, dobri smo prijatelji, sarađujemo. Delove dajemo, prodajemo, eto tako, dobijamo se. Kad ste počeli jutro zaraditi? Pa pre pola sata. Znači, žito je još vlažno? Pa juče što sam radio negde oko 1, žito je vlažno. Sad, mnogi koji imaju malo veće površine, oni čekaju malo ili? A oni čekaju, da vam kažem, on ako ima 10 hektara, on treba da... Ja sam čuo od mog oca, on je umro pre 2 godine. Kaže, jedan dan kad se greje sunce, žito se odsuši, to zrno, kao 20 dana da ga lopatara. Upali se, možda se baci, poprimi miris, ne može se koristiti. Kako se zovete? Ja sam Petar Petrović. Petar, čekaj vas kombajn, hvala vam lepo, srećan rad. Živjeli, svako dobro.